Deca sa sela su neposredna i otvorena. Ispričat će vam šta umeju da urade, kako brinu o domaćim životinjama, pokazati radionicu svog oca i polje kukuruza blizu kuće. Duško i Milena Trnavac imaju Mladena, Nikolu i Željanu. Milena je oduvek želala da ima bar troje dece, a želju joj je ispunila najmlađa trogodišnja Željana. Sva deca su različita, a svačije odrastanje nosi svoje osobenosti i pustolovine. Mladen je šesti razred osnovne škole Ivo Andrić u Pranjanima, Nikola je pošao u predškolsko, dok je najmlađa devojčica kod kuće sa mamom. Nikola je dobrica, baš je onako miran, dobar, tih, povučen. Devojčica je živahna previše, a stariji, on je nešto između njih dvoje. Rastanje samo, svako pojedinačno, tako da svako dete čini sreću neku. Kako raste, sve više čini srećnom roditelje, zato sam se odlučila na decu. Milena najviše vremena provodi sa svojom decom. Za sebe kaže da je uglavnom stroga u vaspitavanju, ali da je tata autoritet. Početkom pandemije virusa, porodica je došla u selo koje su deca dobro prihvatila. Ovde nam je sigurnije nego dole, pa zato smo i pretežno i prešli ovde. Imamo krave, imamo ovce, kokoške i to je to. Zeca. Zeca, jeste. Pomažem dedi što i ja ponekad kada na drugu kravu, malo, ako ima nešto malo mlijeka, pa muže na beton. Deca sa sela su manje iskvarena nego u gradu, ali uopšte mislim da odrastanje sa životinjama u prirodi je mnogo bolje nego grad, zdravije. Jer ja imala sam drugaricu koja nije znala šta je krava. Dok je smad uđe da vidi kravu, inače, mislim, meni bi bilo glupo da moje dete ne zna šta je životinja koja, da ne, mislim, 21. veku, aman. Tako da ovdje imam dosta bolje u prirodi. Mama troje dece na selu je kao mašina koja od ranog jutra ispraća, sačekuje i nadzire svoju decu. Dan je ispunjen brojnim obavezama, školskim zadacima, zajedničkim šetnjama, večerama, čitanjem priča pred spavanje. Dok su deca u školi, mamin domaći zadatak je briga o kući i domaćim životinjama. Deca čine radost, porodica veća, puna kuća radosti, non stop se čuju, vrište, svađaju, deru, ali to je sve lepo na kraju. Porastu i posle izvede se na pravi put i to je to. U tom izvođenju na pravi put rekla si da si uglavnom ti, da. Tako ja, nosi, a tata je malo popustljiviji, ali da. Koliko je on autoritet? Da, on kad kaže nešto da ne može, tu je kraj, znači to je kraj. Oni odmah poslušaju jer znaju da kad je sa njim igra i šala da je to sve tako, a kad kaže nešto da ne može, znači ne može i to je to. Nema više, znači, moljenja, kukanja, traženja, znači to je to. Dece nikad dosta, kaže Milena. Ona daju smisao i lepotu jednoj zajednici, čak i kada su nemirna i svojeglava, jer dete je dete, da ga volite i razumete.